Vi ste, gospodine Aleksiću, pomenuli puno toga i evo ja sam pokušavala da beležim, krenuli sa jednim, nastavili sa drugim, završili sa trećim, ali nečuk decu iz Ribnikara. Dakle, ništa o masakru iz Ribnikara. Ako je to bio duh pokretač građanskih protesta i protesta Srbije protiv nasilja, pa vi demantujete celu priču iz zasedanja u zasedanje. To što vi imate kvorum 84, odnosno 85 poslanika, pa vi ste dokazali time što je vašim poslanicima preći neki službeni put ili nešto drugo ili treće, da im nečuvena tragedija nije bitna i da ste po ko zna koji put zloupotrebili nešto što se u životu, a ne u politici, nikada ne radi. Toliko o vašem kvorumu. Da nije nas, ove sednice ne bi bilo. Da nije nas, institucije vam ovde ne bi odgovarale, a to je bukvalna metafora odgovornosti, političke odgovornosti. Počev od gospođe premijerke, a zatim zajedno sa ministrom unutrašnjih poslova. U vaše vreme i vreme vašeg predsednika, ministra unutrašnjih poslova, kad je ubijen premijer, nije ni bilo. Nije osetio potrebu, premijer ubijen, znači direktna institucionalna odgovornost, da dođe i odgovara elem da podnese ostavku. A oni koje su hapsili, streljani su da ne bi progovorili, za razliku od Belivuka i ekipe koji su hapšeni da progovore i kažu, i sva suđenja javna. Zašto manjujete narod? Zašto vučete za nos nesretne građane koje je ubilo ova tragedija? Vi ih vučete po ulicama da bi vama bilo dobro, a ne tim građanima. Obećavate nešto što ne možete da ispunite, što nema veze s ovim što pričate, sve vreme manipulišete. Na čemu? Na tragediji. Vidite, proći će sve ovo. A onda ćete razumeti, kada prođe izvestan vremenski period, šta ste Srbiji i građanima Srbije u ovih nekoliko nedelja zaista učinili. Hvala vam.